Veliko mi je zadovoljstvo da danas predstavim našu današnju gošću, pijaniskinju Jelenu Simunović-Kovačević. Jelena, dobar dan, dobrodošli u emisiju Dunavsko popodne. Dobar dan, hvala na pozivu. Jelena, iza nas je 2022. godina, obeležena kao Evropska prestonica kulture, po čemu će za vas ova godina biti zabeležena kao posebna? 2022. je značajna godina bila ne samo za naš grad. Ja sam stigla u Novi Sad 93. i tačno znam kako se taj kulturni život u gradu odvijao i kada je ponuda kulturna bila veća, kada manja. I čini mi se da je 2022. bila najbogatija što se toga tiče u smislu koncertnih prostora, pozorišta, pozorišnih predstava, nekih multimedijalnih projekata. Dakle, nečega što naš grad nije imao pre toga. A velika je stvar što je i projekat Ars Efemina, koje smo sa koleginicom Agotom Vitke i Kučerom radile. Napravile smo jedan sjajan projekat koji smo i realizovale sa velikim brojem učesnika, sa velikim brojem umetnika. I to je nešto što je za mene ostavilo neki najjači utisak što se tiče u te mogućnosti da se svi lokalni muzičari uključe u što većem broju u takve neke projekte kao što je bio ovaj koji je organizovao grad Novi Sad, to jest fondacija Novi Sad 2022. Autorka ste projekata i Srbija nas spaja, muzički mozaik. Da li sam neki propustila? Pa jeste, to su projekti koje sam radila sa koleginicom Agotom Vitka i Kučerom. Mi smo radile zajedno nekoliko zaista izuzetnih projekata, pre svega 250 godina od rođenja Beethovena 2020. godine. To je bio jedan od retkih projekata koji je zapravo obeležio tu veliku i dugo najavljivanu godišnicu koja je nažalost propala zbog COVID-19 ne samo kod nas nego i u celom svetu. Ali smo i mi ipak uspele da to realizujemo i da na neki veoma lep način odamo počast velikom Ludvigu van Beethovenu. Zatim smo najavile naš projekat Ars Efemina sa projektom Mariji Trandafil u čast kada smo pozvale izuzetno talentovanu decu iz Evrope da nastupe zajedno sa našim lokalnim umetnikom iz Novog Sada. To su deca od 12 do 18 godina. Nastupili su zajedno u kulturnoj stanici Ječeg i pokazali svoje zaista raskošne talente. Zatim radili smo projekat Mikrokosmos Vojvodine i Vojvodina se peva. I u tim projektima smo uključile solo pesme kompozitora koji su stvarali u ovom našem području. Zatim ova dva projekta, Srbija nas spaja i Muzički mozaik, koji su potpuno različiti. Srbija nas spaja je projekat koji je izveden na 11 jezika, 12 čini mi se, dok je projekat Muzički mozaik veoma važan za našu Akademiju umetnosti u Novom Sadu, jer smo pokazale koji su to bili kompozitori koji su stvarali od njenog osnivanja od 1974. do negde 2000. godine. I onda smo naše profesore, naše kompozitore koji su na Akademiji umetnosti školovali i oblikovali današnju neku kompozitorsku školu. Dakle, njihova dela smo uključile i izvele. Koja je osnovna ideja vaših projekata? Pa, imaju li svi oni nešto zajedničko? Oni svi imaju nešto zajedničko, a to je, na primjer, nešto što za čim, recimo kada razmišljam o tome šta bi jedan projekat ili šta je nešto što bi trebalo oživeti ili prikazati ili ponuditi, nešto što nije u prvom planu, što nije populističko, ali nešto što zapravo je jako važno za nas same, da znamo ko smo, da znamo odakle smo, da znamo da nismo, da ne počinje svet od nas, nego da je zapravo neko pre nas mnogo toga stvarao i uradio i kako je ovo vreme brzo, sve nas i guta ta neka mašina, društvene mreže i kompletna ova digitalizacija i globalizacija i zapravo svaki projekat ima neki osvrt na prošlost i da se pokaže da to i treba da živi, da treba i dalje da bude, da se ukoreni i da bude sastavni deo nas, umetnika koji danas stvaramo i danas radimo. Upravo sam htela, moje naredno pitanje je bilo zapravo to što ste malo pre rekli, koliko je prošlost zapravo značajna za ovakve projekte, posebno za vaše projekte, jer čini mi se da je uvek negde baza ta prošlost kroz sve vaše projekte. Pa izuzetno je važna zato što treba napraviti kontinuitet
treba iz prošlosti gledati u budućnost, a živeti sadašnji trenutak. Tako bih nekako to rekla. Na taj način se edukujemo i mi koji istražujemo, a na taj način oblikujemo i edukujemo neke buduće generacije i dajemo im zapravo neke ideje u kom pravcu bi mogli da se usmeravaju. Naravno, pored velikih kompozitora kao što su, kao što sam spomenula, Beethovena ili zapadnoevropske neke tradicije i muzike, naše područje i naše tlo je isto tako raskošno i trebalo bi ga podjednako paralelno voditi zapravo sa tom nekom zapadnoevropskom tradicijom. I u tom smislu je ta prošlost važna. Gde vi lično nalazite inspiraciju? U svom nekom nemirnom duhu ili u tom nečem da nešto istražim, da nešto saznam novo, da me nešto obraduje, da sarađujem sa ljudima. Evo recimo ta saradnja sa koleginicom Agotom. Nas dve smo imale predivnu saradnju u smislu da smo se nadopunjivale, da smo jedna drugoj, kako da kažem, pomagale u kristalisanju nekih ideja ili u pronalaženju nekih rešenja. Tako da je važna inspiracija i ljudi koji nas okružuju i ono što s kim ćemo provesti neko vreme ili šta ćemo novo naučiti, šta ćemo novo saznati. Moj duh jeste radoznao i nešto što me navodi na ta traganja i istraživanja je upravo to. Dobro, koncert Muzički mozaik održan je u oktobru mesecu. Vi i Agota, kakvi su utisci? Jeste. Pa to je bio jedan jako, da kažem, emotivan koncert iz razloga što su na koncertu bili i ti profesori kompozitori, oni koji su živi, osim profesora Štatkića koji nije mogao, čini mi se, iz zdravstvenih razloga. Profesor Šukler je došao iz Slovenije specijalno zbog tog koncerta, profesor Divjaković, Stevan je bio na koncertu, profesor Mulić. I oni su čuli ta dela, ja ne znam da li su ta dela ranije izvedena, ali bilo je jako lepo videti ih u istom prostoru. I dakle, mi smo bile jako uzbuđene što su zbog toga što su oni prisutni. Zbog samog njihovog prisustva, a i sam i zbog toga što je to, ja mislim, jedinstven projekat u tom smislu da tako nešto nikad nije izvedeno, da se niko nije osvrnuo i pogledao pa ko su ti ljudi, ajde da vidimo, od Brurčija, Ivana Kovača, upravo što sam rekla, profesor Šuklar, profesor Štatkić, zatim profesor Saša Kovačević koji je nedavno preminuo, Agota je sa njim note, dobila je od njega note, razgovarala je sa njim i dakle ta neka živa interakcija sa tim ljudima, profesor Dušan Radić koji je jedan potpuni genijalac, koji je također predavao na našoj akademiji, možda jedan od najplodnijih kompozitora sa ovih prostora, to je prostor one stare Jugoslavije, koji je stekao i svetsku slavu. Dakle, tako nešto, to se desilo na tom koncertu u oktobru mesecu u Kulturnom centru Miloš Crnjanski i onako, kako kažem, to je bio jedan jako lep događaj. Vaša umetnička karijera obuhvata brojne i solističke i kamerne nastupe, ali tako? Jeste. Pa obuhvata, volim da, eto kao što sam i rekla, da sarađujem sa raznim ljudima, volim da putujem, putovanja su moja velika ljubav od uvek i prosto sam našla na taj način kako da pomirim te svoje dve ljubavi, a to je da sam u muzici, da sviram, da izvodim i da putujem i da upoznajem nove ljude. Tako da lepu sam saradnju ostvarila sa kolegom Kostom Jeftićem. To ste i čuli ovaj spot koji ste dali ispred pre ovog mog gostovanja. Svirali smo neke kompozicije četvororučno. Sa dosta ljudi sam sarađivala u Americi. Puno sam svirala, puno sam gostovala, tako da eto, i dalje to radim. I hoću ti u buduće, je li tako? Hoću, naravno. Projekat Ars Feminas pregaje nekoliko različitih vidova umetničkog izražaja i šta nam to govori i pokazuje zapravo o ženi koju ste favorizovali u nekim od svojih projekata? Jeste. Ars Feminas je specifičan po tome zato što je uključio pre svega umetnice iz Vojvodine. To je jedan projekat koji je bio 9 Vojvođanki. To su umetnice iz različitih polja umetnosti. Dakle, to su bile slikarke, glumice, muzičarke, primenjeno pozorište. Mi smo nastupile u dve večeri u kulturnoj stanici Ećšeg i osvrnule smo se na neke žene iz naše nacionalne
kako da kažem, zajednice ili iz naše, recimo, ne znam, ja sam predstavljala srpsku nacionalnost, Agota Mađarsku, Ana Frlin, Hrvatsku i tako dalje. Dakle, mi smo imale jednu kratku prezentaciju svaka od nas i u toj prezentaciji smo predstavile žene koje su stvarale u prošlosti, jer žene nisu bile vidljive i ženama nije bilo dozvoljeno do negde možda 19. veka, početka 20. da se afirmišu kroz umetnost i da budu zapravo javne ličnosti. Mi koji se bavimo umetnošću, mi to jesmo. To je bilo, kako da kažem, to je dešavanje tog trenutka, to je prošlosti i te sadašnjosti i davanje poruke da zapravo da smo zajedno jači i da zajedno možemo jako lepo da stvaramo nešto što nešto što nas spaja, to je ta i ne samo to što smo žene, nego i upravo ta umetnost i različita polja umetnosti. Zatim ono što je ostavilo je veoma snažan utisak i na nas i na Novosađane, to je projekat koji se održao u Srpskom narodnom pozorištu, gde su četiri izvrsne glumice, Jasna Đuričić, Nataša Ninković, Gordana Dimić, Đurđević i Emina Elor, bile četiri heroine novosadske, a to su Marija Trandafil, Mileva Marić, Milica Tomić i Milica Stojdinović Srpkinja, i one su bile na konferenciji za štampu pred novinarkama 21. veka koje su u ovom slučaju bile Nataša Rakitić i Vesna Farkaš, i one su razgovarale sa ovim heroinama. Dakle, tu su se takođe spojile prošlost i sadašnjost. Da, taj neki, jer su one govorile kao iz neke svoje, iz nekog svog vremena, iz duha svog vremena. Oko kostima je puno pomogla Suzana Gligorijević sa RTS-a, koja je specijalista za istorijske kostime. One su bile kostimirane. Sedele su kao na konferenciji za štampu, a originalni tekst je napisao Mihajlo Vitezović. I ono što je bilo zaista izuzetno, to veče, tih sat vremena koliko su one bile intervjuisane, jel tako, koliko su bile na konferenciji za štampu, publika je disala sa njime, i samim glumicama je to bio veliki izazov, jer one nisu imale nikakav pokret. Sve što se desilo, desilo se govorom, desilo se pričom, i njihove sudbine, dakle sudbina žene koja je inače u nekom podređenom položaju, mi se naravno borimo i dalje za naša prava, ali je i dan danas teško, dakle i dalje su te, kako kažem, neke nefer životne stvari ili neke situacije koje su te velike žene proživljavale, pa onda mi tako mali kad se zapitamo, pa naravno ako se tako nešto njima desilo, naravno da će se, dakle tu se nalazi i neka vrsta utehe, ali isto tako da znamo koje su to zdanja koje su neke od tih žena tipa Marija Trandafil, koje su poklonile Novom Sadu, koje su izgradile, koje su brinule ne samo o svoje deci, nego i o siromašnima, koje su imale neki plemeniti cilj, ili neke žene koje su bile tipa Milica Tomić, koja se izborila za pravo glasa žena, zatim Milica Stojdinović Crvkinja, koja je bila iz jedne vrlo ugledne porodice, koja je prošla tako da je niko nije prepoznao na ulici u Beogradu, i tamo je kao najsiromašnija preminula. Šta kažem za Milevu Marić Einstein, jel, koja je bila u toj velikoj ljubavi, ta žena koja će uvek ostati, jel tako, kao Albertova supruga. Ili to su neke zanimljive stvari, i uopšte ta inspiracija žena kao istorijska ličnost, žena kao majka, žena kao dobrotvor, žena kao pesnik, kao umetnik, kao borac za ljudska prava. Zatim imale smo projekat Pisma daleko i dragoj, i tu smo govorile, bila isto multimedijalna predstava o Beethovenovoj ljubavi Žaneti, dakle to je nešto što je onako malo romantičnije. I također pisao tekst Mihajlo Vitezović, imali smo glumce Milana Novakovića, koji je glumio Beethovena, i Nikolinu Spasić, koja je bila Žanet de Honrat. Agota i ja smo izvodile muziku, i tu je dosta ljudi bilo, tu je uključeno i što se tiče svetla, Robert Majeroš i Elida Mesaroš-Lajko, koja je preko njene produkcije smo i radili, dakle sve te kamere, i Nikola Sekerić, i ne znam, pomoć oko plakata i dizajniranja knjižice, Atile Kapitanj. Dakle, i ono što smo takođe uradile jesu pisma Evropi. Mi smo napravile
To je moj autorski tekst gde smo se obratile ženama, umetnicama u svetu, dakle ne samo kod nas. I odštampale smo 2022 pisma koje smo ili delile od ruke do ruke ili smo ih slale mailom ili tamo gde smo putovali, mi smo delile. Nas dve kao autorke smo bile potpisnice tih pisama. Lik svake od tih heroina, dakle postoji četiri verzije tog pisma sa ovim novosadskim heroinama koje sam spomenula i potpisnice su zapravo današnje heroine, one žene koje su na nekim funkcijama kojima je jako važna kultura, kojima je veoma važna budućnost i ovog grada. To su pre svega Radmila Rakin Martinović, direktorka muzičke škole, zatim Tijana Palkovljević, direktorka Matice Srpske, Violeta Đerković, ona je koordinatorka svih kulturnih stanica i naravno Agotina Mati, Vera Kovač-Vitka i čuvena primadona operska Srpskog narodnog pozorišta, tako da smo njih izabrali da one budu potpisnice također tih pisama koje smo mi Sjajno. Poslale u svet. Može li se reći da su sve te heroine nama u savremenim ženama ostavile nešto u amanet? Pa jesu. Ostavile su nam u amanet odgovornost, da poštujemo sebe, da brinemo o drugima i da se borimo za naše ideale, jer su se one i borile i stradale zbog njih, ali su i uspele. Tako da možda neka bitka se ne dobije za života, ali kasnije će sigurno to neko znati da ceni i da se ide ka tome. Jelena, hvala najlepše na ovom divnom razgovoru. Hvala i vama.